U dvorištu osnovne škole 10. oktobar zasađeno je ukrasno šiblje, tuje i druge sadnice koje su dobijene na poklon od vodovoda. Učenici su oduševljeni što su dobili još sadnica da ozelene dvorište i okolinu svoje škole. Bitno je zašto da nam pozeleni okolinu, da okolina bude lepša i tako dalje. Volimo da je naša škola zelena i lepa i onda mi tako sadimo i bude onda škola lepa i zelena zato što je priroda lepa i volimo okolinu. Pa da bi biljke izgledale lepše i njih treba puno zalivati da bi bile što zelenije. Akcija se obeležava između dva velika ekološka praznika, Dana planete Zemlje i Svetskog dana zaštite životne sredine 5. juna. Škola do sada je realizovala mnogo akcija sadnje u saradnji sa pokretom Gorana Subotice, a nove sadnice od vodovoda će da iskoriste da ulepšaju okruženje učenicima koji ih brižljivo čuvaju kako od vandala, tako i da se ne osuše i propadnu. Dobili smo 41 sadnicu, to su tuje i razna lepa žbunja, onako zaista lepo i bit će prekrasno ako bude to poraslo. Mi ćemo se truditi da to tako i bude pa ćemo je zalivati. Vidjeli ste da su deca to zasadila danas u hladovini da se prime ove sadnice i zaista nam je drago jer ovako će nam biti škola mnogo lepša. Cilj akcije je podizanje ekološke svesti kod dece, ali i da se građani nauče kako da čuvaju prirodu. Sadnice su iz Goranskog rasadnika.